Action. Ide ti to, nije tako loš. Reku, ide ti to. Ide mi to? Mislim, nesposobno nije da mi ne vidim. Posle ovog snimka, ako se ne oženiš... Da se oženim? Pa da, tako ćeš i... Tako, ne, tako ćeš i sudove da pere ženi. Hoćeš, brate, i veš da je pereš. Ne moraš veš, bar sudove. Svaka žena je prezadovoljna kad je muž opere sudove. Da? Ma da. To šta, to je ono kao maš? Pa ne to, nego... Ne to, nego... Nego? Pa svaka žena to voli. Da je muž opere sudove? Da. Ko vole žene? Da. Sad smo saznali šta žene žele. Tako. Muži opere sudove? Da. Tvoje muže? Žene u stvari žele da im vi operete sudove. Glavni sastojak srećnog braka. Da, hoću kako neću. Osvijem Balkanac i provincijalac. Ajde, ajde, malo to lepše. Sada nisko prskao, papa. Moram mi poprskao. Tako, tako. Nisi ništa dobro poprskao. Šta nije dobro poprskao? Možda i poprskao. Jer tu, brate, žene neće da vole. Ne znaš da pereš sudove. Kaži mu ti. Ne znam još. Nema pojma. Tako, tako, vidiš, s jednom rukom. S jednom rukom. Kako je to umeće, čoveče. A sve mu se prosi. Da. Tako će... E, tamo će s drugom rukom, možeš da ovaj, praviš ručak, a s drugom, s jednom da pereš, pereš sudove, s drugom... Da! Može i tako. E, ali bila bi zadovoljnija kad bi iskuvao ručak jednom, a drugom da je pere sudove. Kad voli Mađarice. Ako tebe nije ono, volim žene, volim sve i ne pravim razlike. Žene, volim sebe, pravim razlike. Neće se prosipati. Ne mi se prosipati. Bako, šta ti radiš? Idi uzmi strelac. Idi uzmi strelac. Stisni ono. A sad da nas imeš kako pere. Evo sad ću. A ovde? Ovo je bitno, kakav auto, kak ima gračim. Nemoj ti s tim nožem da pretiš. To je najlakša smrt, samo minut. Ništa ne osetiš. Zašto ne daš Aleksandru da prska? Zašto ne daš Aleksandru da to prska? Zašto nam da spere on? Pa nek sapere on. E, tamo raj snima i... Hvala daj savjet. A nije dobro visok da se popne ovdje, vaš? A prska kito krova, njemu daj kito. Ne skirej. Sad će stale dobije krv. Thank you.
Kako si igrao onaj Gangnam Style malo pre? E, malo pre ušao Sale na pumpu. Stavio neke šarene naočare i počeo da igra Gangnam Style. Sen pumpe! Ne, moj bre, Sale. Aj, požuri, hoću da se sunčam. Ne! Pa mene neće zbog telefona. Da. Aj na mene, peco. Sad mi bi došlo da se kupam na bazenu u Pančevu. A tebi, peco? Kiša pada. Gde je Petrović? Ja ću moj da opet. Ovde dole ima, piše koliko i memorije zauzima. I dok li mislite da vas ja snimam? A? Kad zatvaramo dućan? Ti drži, nemoj da kuhaš.